Moram da se zahvalim svima koji su danas došli i podržali ovu akciju koja se širi celom Srbijom, a suština je upravo da pokažemo solidarnost sa žrtvama koje su nastradale, tačnije ubijene u Novom Sadu, možemo tako otvoreno i da kažem, jer ih je korupcija ovog sistema i ubila. Prva stvar koja je ovde bitna što se tiče ovog današnjeg okupljanja jeste da se i građani Novog Pazara probude što se tiče ovakvog delovanja sistema i da prosto nijedna žrtva ne sme biti zaboravljena. Novi Pazar je, moram da i to napomenem, pomerio ovu akciju 15 minuta ranije zato što smo želeli da uvažimo i običaje ovog većinskog stanovništva ovde koje danas praktikuje džumu, to je obaveza namaz koji se održava petkom, tako da smo pomerili za 11.37. Mi ovde danas stojimo zajedno i Srbi i Bošnjaci iz ovog dela Sandžaka i da smo solidarni i zajedno u svemu ovome sa svim našim zemljacima širom Srbije, kao i da smo svesni da ta nastrešnica može da bude bilo gde u Srbiji, pa i ovde kod nas. Tako da ljudi iz Novog Sada nisu sami, mi smo uz njih i želimo takođe da pošaljemo poruku ljudima da i kad nama bude trebalo ovde nešto, da se nadamo da će ostatak Srbije biti uz nas. Da li je danas Novi Pazar stvarno zastao u 15. Formalno, Emire, jeste. Građani su se okupili, nekolicina građana, možemo slobodno da kažemo 20-ak svesnih, slobodnih građana, ali Novi Pazar zaista nije stao. Mi smo svjesni toga i zbog ranijih slučajeva naš grad, to jest naši građani, nisu se okupljali možda onda kada je bilo najpotrebnije. Svjesni smo i situacije tokom koronavirusa, poplava, protesta građana protiv mazuta, ali i sad ove situacije sa nadstrešnicom, tako da mislim da će ovom gradu trebati još vremena da se jednostavno oslobodi i da shvati da je sloboda mišljenja, sloboda govora i sloboda okupljanja nešto normalno i nešto što je potrebno i našem gradu i našoj zemlji da bi se situacija promijenila na bolje svima nama. Nije suština u masovnosti, prvo to moramo da kažemo. I kad jedan, i samo jedan da izađe na ulicu i ukaže na nepravilnosti i zločine koji se dešavaju, bitno je znači da se bar taj jedan glas čuje. Tako da masovnost u ovim situacijama nije bitna, bitna je svest građana. To je ono što mogu da kažem, a ja sam zadovoljan i sa ovih 30-ak ljudi koji se trenutno nalaze i sa nama ćute i poštuju žrtve koje su nastradale u Novom Sadu.